Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo, izvukao sam se, shvatio sam o čemu se radi. To mi se desilo pre par godina kada sam pojao kilogram sladoleda, od čega barem pola nije bilo otopljeno do najbolje. Sada veliko pakovanje voća smrznutog nije bilo otopljeno, pobrkao sam kesice koje su bile na polju, ova je bila u frižideru, i nekoliko stotina grama voća sa jogurtom, smrznutog sam ili nedovoljno otopljenog, i moram vam reći da 3 dana nisam mogao skoro da spavam, koliko sam morao da blujem šlajm, prvo svetao, pa žut, pa taman. Dakle, imao sam sreće da mi nisu stradali krajnici. Tek danas vraća se govor i mogu normalno da dišem i da govorim. Zato molim vas, obratite pažnju, verovatno jako teško da neko piće iz frižidera, ako popijete, ne znam, jogurt, sok, mineralna voda, može da vam napakosti. Ne verujem da to ima taj kapacitet, ali smrznuti sladoled, nedovoljno otopljeni ili voće, to je katastrofa. Evo, izvinite da uključim mikrofon. Spremam se da idem na aktuelnosti. Tačno je ono što smo pričali. Ovde postoji velika sredstva koja se odobravaju za borbu protiv takozvanog malignog ruskog uticaja. I jedan od načina je blokada da se emisije stave na YouTube aktuelnosti. Rečeno mi je od više ljudi tamo da je to tuženo. Dakle, veliki broj emisija aktuelnosti, mogli ste da vidite ranije, ima onu crnu prepreku i gledate na sopstvenu odgovornost. To su žalbe koje se šalju. To je sve politički motivisano, plaćenici Soroša i ostali koji tu deluju, dovoljno da daju pritužbu na neku emisiju, to inače radi hrvatska dijaspora, ako se govori o, ne znam, žrtvama Ustaša u Drugom svetskom ratu ili nešto, onda desetine hiljada njih reklamira da je to vređanje po rasnoj i nacionalnoj osnovi i slično, i onda takav YouTube dobije opomenu ili se zabranjuje, ili taj kanal. Ovde se to radi ovako. Tako da se prostor za profesionalce, za ljude koji realno predstavljaju stvari, kao što je u pitanju ne samo ovaj sukob, već uopšte nešto vezano za multipolarni svet, tako to prolazi. Evo, što se tiče situacije u sukobu u Ukrajini, tamo opšta ocena ostaje. Međutim, kod Avdejevke, izvinite, bilo je dosta primetbi, komentara, da ja negde kažem Avdejevka, ali to dolazi od ukrajinskih i ruskih termina za gradove. Dakle, Kijev, Kijev, Dnjepr i tako dalje, postoji Ukrajina. I onda kad nađete toponim na ruskom ili ukrajinskom jeziku, ili još gore ako je preveden nekako na srpski, pa neki naziv, onda je to nesporazuma, tako da ne zamerite, razumemo se o čemu se radi. Dakle, Avdejevka, tu traju bitke bočno na flangovima, kako je ona izdužena, se pokuša duboko iza ukrajinskih utvrđenih prostora okružiti u poluokruženje. Avdejevka podsjeća na Sveti Stefan i tu je jako teško da se ona može zauzeti na bilo koji način frontalno, već se pokušava okružiti i za sada to napreduje. Vidjet ćemo do nove godine da li će biti postignut rezultat. Dakle, neko će reći da to ide sporo, ali nije jednostavno. Što se tiče ostalih linija fronta, Rusi su nešto uspeli da isprave kod Bahmutskog regiona,
ali su Ukrajinci postigli jedan mali lep desantni uspeh, pošto više puta pokušavaju da se iskrcaju na desnu obalu Dnjepra, odnosno na levu obalu, ako gledamo da vam je lice prema ušću, i na toj levoj obali Dnjepra uspeli su da zauzmu jedan čitav kvadratni kilometar, međutim to nije dovoljno za mostobran. Neki znalci kažu da ih Rusi namerno puštaju, da onda ih na toj malom prostoru iza reka uništavaju kao jedna vrsta kotla. Vidjet ćemo dalje kako će se situacija razvijati. Izgleda da ruska strana je ta koja drži situaciju. Ovde ćemo 7-8 minuta sada do kraja emisije posvetiti ruskoj ekonomiji. Ruska ekonomija, evo sada imamo da je došlo do toga, to smo rekli još krajem avgusta, da je Rusija među pet najvećih ekonomija po BDP-u u 2022. godini, da je prestigla Nemačku, a da je kvartalni rast u drugom kvartalu 2023. bio 4,9%, da se slično očekuje i u sledećem kvartalu, dakle ovom koji upravo, to je treći kvartal, dakle ovaj koji upravo izlazi sa odnosno sa septembrom. Što se tiče ruskih prihoda od poljoprivrede, oni su izuzetno veliki i prošla godina je bila rekordna sa 141 milijardom evra, dolara, a ove godine milijarda više. Tako da to je ovaj preciznije vidimo koliko je to tona, da ove godine 140 miliona tona žita. Kako Rusija ima nešto preko 150 miliona stanovnika, to znači po stanovniku tona žita 1000 kilograma, pa ne može čovek za 365 dana da pojede 1000 kilograma. To je jedino kad bi jeo 3 kilograma hleba dnevno. Prema tome da najveći deo toga ide na izvoz. I to je zaista veliki, samo pšenice tri petine. A dve petine otpada na ovas, raž, ječam i ostale produkte žitarice. Što se tiče prošle godine izvoz žitarica Rusije doneo 41,6 milijardi dolara, a ove godine 42 milijarde. Prema tome, to su ogromna, ogromna sredstva. S time da je došlo do preraspodele izvoza, više se izvozi trećim zemljama, za 2,6 milijardi dolara je smanjen izvoz zapadnim zemljama, a povećava se trećim zemljama. Iz ovoga vidimo, samo kad vidimo razmere ruske saradnje sa Kinom, koja se sada povećava. Dakle, ja sam govorio već ovde ranije, kako se postiče saradnja Kine sa Rusijom vezano za Severni put. Koliko je se stava Kina uložila u Arhangelsk i Murmansk, u duboku u luku duboke vode u Arhangelsku i u Murmansku za dok gde se ugalj transportuje za kineske potrebe i 13 luka severa koje se otvaraju za kineski severni pomorski put koji Rusija omogućila Kini iz strateških razloga. A sada vidimo izuzetno povećanje saradnje Rusije i Kine.
izvinite, molim vas. Rusije i Kine, pa tako možemo da vidimo da je održana konferencija u Shenyangu, u glavnom gradu provincije Liaoning, Rusije i Kine. Tu je učestvovao skoro 800 kineskih kompanija koje se nadaju ulasku na rusko tržište. Tako da provincije susedne severoistočne Kine, Liaoning, Heilongjiang i Jilin, dobijaju nove mogućnosti saradnje sa Rusijom. Samo u prvom u delu godine do septembra, dakle od januara, 40 ruskih kompanija otvorilo je firme u Liaoningu, a u isto vreme se saradnja Liaoninga sa Rusijom povećava za 82%, što iznosi blizu 6 milijardi dolara, samo od početka ove godine za 9 meseci. Onda u Shenyangu je puštena u rad novo kargo čvorište za teretne vozove Kina Evropa. I ovde da nabrajamo koliko je Vladivostok postaje glavna luka za pojedine delove Kine, naročito iz Mandžurije, kontinentalne. Trgovinska razmena između Rusije i Kine sada iznosi na mesečnom nivou preko 20 milijardi i do 25 milijardi dolara. Prema tome, iz svega ovoga vidimo da Rusija stoji prilično stabilno i da u ekonomskom smislu njeno društvo i privreda se drže prilično uspešno pod sankcijama. Eto toliko, sad ću staviti video, žurim u aktuelnosti, pogledajte, sad i možete gledati samo uživo, ne streljaju se više na YouTube, ima jedna nova platforma gde se može gledati koja nije YouTube. Izvinite, ne znam kakav je bio zvuk, pošto mi je promukao glas. Hvala na pažnji i do sledećeg viđenja.